osvanulo jutro, Loznički kraj, mesto, čućemo ko je. Je li tako, Milana? Bolje da ne čujemo, neko stane nešto iskriveno. Sve smo već rekli. A sa nama u ovoj emisiji Klin Čorba, gost domaćin Milan Pantić, čovjek koga smo upoznali u Kikindi, neko koji je osoba koja ima 1001, čini mi se, razlog za postojanje u vidu onoga čime se bavi. A jedna od stvari, baš kroz ovu Klin Čorbu, Milan Pantić će nešto pripremiti, znači bit će kuvanja, bit će pravljanja stolova, bit će... Spavarenja. Spavarenja, bit će igra noževima, bit će hiljadu neke stvari koje ćemo mi danas čuti, videti na licu mesta. Evo su upravo klupe koje je taj isti Milan Pantić napravio. Nalazimo se u tvojoj kući. Milane, dobar ti dan. Hvala na gostoprimstvu. Nema na čemu, drugi put. Mislim, mogu da kažem da smo uživali gostoprimstvo i roditelja i svih ovde meštana. Onako, ova dva dana smo stvarno baš uživali u priči i razgovoru. A evo, ti si drugi put gost u Klin Čorbi. Prvi put smo kuvali u Kikindi na ranču Bajkera, a drugi put smo u kući Bajkera koji priprema hranu ovde na novom, rekao si, mi potpaljujemo vatru. Jeste. Evo, simbolika malo, stavio sam novinu u obliku slova V, Viktor i pobjeda. Mada mi slabo ide engleski, vada će me razumeti. Prevedi ti ovaj gledan. Hoćeš, molim te, da zajedno ti ja kao moj gost, ovako da uzmeš. Tako, jel da? Ti, ja divno, potpaljujemo. Evo, prvi put. Puštam u rad ovu malu pečenjaricu. Koju si ti namestio? Pa, 90% sam sam osmislio kako, šta, gde. Nije još baš završeno sve, tu treba da dođe ovaj uređaj koji će okretati prase i tako i još neki detalji, ali... Mislim da će moće poslužiti. I prvi put ću da probam da spremam nešto u posudi koja je autentična, recimo, više za Bosnu i Hercegovinu. Iz njihovog kraja, zove se sača. Kod nas to slabo ide. Kod nas je, recimo, talandara ekvivalentna sača. A če vidi, meni to više na tanjiraču podsjeća. A da, talandara, tanjirača, to je talandara. Aha, zašto se sač u zemlju peče, tako? Ne u zemlji, nego se stavlja... Ne, sač se stavi na ploču i onda se stavi žar okolo preko njega. E, to mislim, da. I poklopi se. A može isto i u zemlju da se ukopa, sve zavisi gde se sprema. I sada imaš i... Nisi smislio još taj... Tako se... U svim pečenjarama nema otvora. Ne, ne, tamo je odžak. A si ga zazidao? Ne, tamo je posad gore, nego nije završeno sve, znaš. Aha, ide tamo gore, više nisam. Da. I treba da se izmalteri s one strane, zato nam malo vraća dim nazad, znaš. To što ima rupice, onda ima promaje. Kažem ti, nije još sve završeno, ali... U narednih 10 godina, nadam se da će to uspjeti. To ti je početak nekog novog restorana moguće, koje će biti u stvari restoran etno kuće, nešto tako si zamislio. Da, da, prilike tako nešto i pre svega za prijatelje, kad mi dođu drugari, da mogu da sednu, da se opuste. I zvaćeš ga simbolično idu dani. Da, simbolično idu dani, kao što idu. Mnogo, mnogo, dobar naslov, naziv u stvari. Evo vidiš kako to izgleda. Sad ćeš da prvi. Sam posudu doneo iz Bosne. Prvi put, sad ću da probam da spremam u njoj. To je kao što si rekla, slično našoj tanjirači. Samo nema paze. E, sad ćemo sad skomo slaninicu. I kažem, to je isto tvoja domaća. Da, nije moja svinjska. Ma mi će domaća. I domaća jaja. Da. Mi smo ovde u mestu koje je u opštini Loznica, ili tako? Jest. I ovde ljudi prevashodno od svog grada žive, što bi trebalo da bude u stvari pravilo kako da se pojaviš. Ali većinom je kraj gde se, ili tako, svoja bašta, svoja njiva, svoja kokoška, svoja svinja, sve tako. Da, većinom gajimo za sobstvene potrebe, neko to radi malo više profesionalno, imaju farme i tako, ali... Ono čisto je da se ne kupuje, nego znaš šta si odgajio, to i ručkaš i tako. To što je sad era tih biohrane, takozvane, ili ekohrane, ili zdravi. Vidjela si u čegu nevodenici isto domaće brašno i tako sve. Da. A kaži mi, ti si mi nešto pričao u stvari koliko je dobro, a verovatno je dobro, što se u ovom kraju nalaze mnoga lekovite biljke. Ti si mi nešto pričao delimično, ali dobro je reći pa da ljudi čuju nešto u vidu saveta. Ovde nismo stavili ništa mas, nego samo slanina. Pa ne, ne, nema potrebe mas, zato što slanina će biti dovoljna, ona će da se zapeče i nju ćemo izvaditi, poslije ćemo staviti jaja i to je to. Mas bi bila već suvišna, znaš, malo je masnija slanina, tako da nema potrebe.
da stavljamo. Jer malo pre smo pili čaj od koprive. Da, to moja porodica, ovaj, ja lično skupljam lekovito bilje, znači nismo to komercijalizovali, tako kažem, to je sve za naše potrebe, znači čaj od koprive, mastor, nevena, što bi svaka kuća po meni trebala da ima, znači te neke osnovne ovaj stvari, tako kažem. Hoćeš Vesna samo da okreneš dok ja hoću slanicu. I uvek te ja uposlim, prošli put si seckala luk, sad opet ćeš slanicu. Da neću dobiti veštačku depilaciju, može biti. Nećeš, ću da ja. Malo sam višli, bojim se da te ne uhvati plamenčić. Ovo može padlo da gori vatra. Možda nije problem. Ej, Bobo se pridružio priči. Daj mu inspiraciju sa ovo. Daj inspiraciju s planinu. Da. Znači, Milane, kao što smo rekli, tu se nalazimo kod tebe, evo sad pripremamo pravi srbijanski doručak na američki način, pomešan se bosanskim ovaj... A ovdje ima svega pomalo. Jest. Čekaj! Kikin. Imi, gdje je Kikin? Eto je unutra, šta, kikinska coca, ma nemoj, nije. Volim inače da eksperimentišem, kažem ti, ne znam kako će se ponašati, evo prvi put spremam. Aha. Tako da ne znam nikoli koju jačinu vatre treba da ovaj... Ali probat ćemo nešto, ako ne uspije, nemoj da mi se smijete, ako uspije. Neću ti smijeti, samo što ćeš ti to sam pojesti, nema problem. Dobro je, sve kada imamo tanjer, sve super, tu je. Eto je, ovaj, a inače ćemo danas razgovarati sa tobom, odit ćeš nas tamo da vidimo kako i šta je osnovno. Mislim, ti si policajac, saobraćajac. Da, to mi je osnovno zanimanje, to sam došao u školu i to je radim u Loznici saobraćajna stanica. Inače, ovo mi je sve hobi. Tamo ćemo otići da vidimo gde si. I danas možemo da odemo da vidimo? Pa danas ne možemo, zato što ovaj, moja kancelarija radi samo radnim danima. Tako da je malo sad, uzimamo ključ od komandira i to sve bilo bi jedino neki drugi put u letu fazi. Ali to je kancelarija kao i svaka druga, ništa posebno. Znači stanične evidencije, vozačke dozvole i tako. Kompjuterčić, dosijeji popakovani, ništa posebno. No. A nisi na terenu? Ne, nisam, ne radim na terenu, ne radim uniform. Imam ovaj, svoju kancelariju, radim na vozačkim dozvolama. I to je ono što baš... A si radio nekad na terenu? Da, radio sam pre. A šta je to što čini saobraćajcu da ostane sada u kancelariji i ne bude više teren, na terenu? To nešto zato što si godinama to radio pa je ovo sad kao neka vrsta? Pa da, bio sam dobar sa kompjuterom, brzo sam kucao te prijave i pre dok sam ubacivao i onda komandir je rekao ajde ostani tu i to je to. Ništa posebno ono sad nešto da je to... Jer ako po nekoj zasluzi, ali ćemo da ovdje prebacimo imamo i viljušku, ha? Može, skinut ćemo. A skinut ćemo, to je dobro. As you wish, ja ovdje pored, nećemo na ovo drveno. Now or never, I ain't gonna live forever.
To su domaći. Da, to su projarice, često vidio tamo gdje su bili vodenici, to je brašno domaće, ne tip 400 i 500, nego domaće brojno brašno. Sam ja napravila lapsus. A ne, dešava se, pa lapsus se dešavaju, to je normalno, ko priča, ko radi taj greši, tako da to ništa strašno. Jeste, upoznao si nas stvarno puno jako zanimljivih ljudi, to mogu da ti kažem i da ti se zahvalim ovako javno. Baš su nas prihvatili, potpuno sam bila zatečena. U jednom danu toliko interesantnih i zanimljivih osoba, između ostalog ti si jedna od tih takvih osoba. Hvala. Tako da sam ostala ono, pazi, kad sam pitala čovjeka, ne li kukuruz, ja ga pitam koja je to vrsta tip 400, tip 500, brašno, pšenično. Neko će reći, bože, ova plavuša, sve više ovako. Ti će reći plavuša i policajstvo još onda. Kombinacija. E, Milena, znači mi smo sad ispekrijeli sajnicu. Sad ćemo da stavimo još koji komad jaja. Da, sad ćemo još 5, 6, 7, 8, 10 jaja i to je to. Inače, nešto veliko se ne razlikuje naš vojvođanski jelovnik od onoga što je Srbija ovde. Do duše, šareniš na trpezi, to je osnovno pravilo. Pa ne znam, možda je kod vas malo više začinjenije, znaš. Da. Čini se da je kod vas malo više onako jača hrana. Iako stavim ovdje pored tebe, Boba nema pojma da sam ja tu negdje cijelo me zaklonio. Mislim da je kod vas malo jača i da je masnija, da recimo slanina se vaša drugačije priprema, onda kulen, da je to kod vas tradicija neka. Ja ću nastojati, evo kao što vidiš tamo iza ova sušara, nastojat ću da prenesem deo vaših tih tradicionalnih pripremanja hrane u naš kraj, zato što je to jako interesantno i kvalitetno. Čekaj malo, moram ti prići odavde. E, kaži mi nešto, Milane, s obzirom da smo počeli da pričamo da se ti baviš, da si ti saobraćajac, rekli smo da si ti bajker, da je neko ko se bavi motorima, verovatno znaš da ga popraviš, nisi od onih fancy motorista koji znaju samo da... Pa da, nešto ono, ne baš sad da radim generalku, ali nešto osnovno, to znam, tako da... Ali inače, kao što sam te i predstavili, ti si neko ko se bavi drvodejstvom, znači umeš da radiš od drveta, od pruća, pokazat ćeš kako se pravi sepet, znaš da pleteš sepet. Hiljada i neko, koliko si mi rekao svega? Pa u šali volim da kažem, u svakoj šali ima malo istine. Nekih možda 30-ak zanimanja otprilike kad bi se sve sabralo. Neka sam zaista usavršio, recimo imali smo veliku farmu ovaca, moja porodica, tako da mi je ovčarenje, ono baš to poznajem, onda recimo preradu drveta, drvo, nazive na latinskom, recimo medicina mi dobro ide, zidanje, projektovanje jednostavnijih stambenih jedinica, to sam sve naučio od dede, deda mi je bio zidar, nešto od dede, nešto od ujaka, nešto od drugog ujaka, također znam da varim, bavim se bravarijom, dosta toga. Jednostavno sve me interesovalo i sve sam to onako prihvatao ta znanja, učio stalno i to je to. Zironilac, baviš se kajakaštvom? Pa da, ronim na dah, imamo ekipu za splavaranje, to ćeš vidjeti sutra. Svoj čamac, tako kad se skupi grupa prijatelja, spustimo se Drinom, to je jako lijepo. Sad ima jedna manifestacija koja se zove Drina je smisao života. Ti ja smo jednom pričali o Tisi u jednoj emisiji. Evo sad ćeš imati priliku da upoznaš Drinu, da viš kako je to kod nas i u čemu je u stvari razlika. A pored svega ovoga što si navio i pričao, delimično, verovatno ćeš se sjetiti kad budemo otišli tamo na par metara, sjetit ćeš se još jedno 40, ovi zanimljivo koje znaš. Ne, napravit ću ti spisak manja. Ali ono zbog šta je nas, u stvari tebe i mene, na neki način povezalo, to je knjiga. Da. Čovjek, ti si neko ko je napisao knjigu u kojoj smo pričali, imao si promociju u Kikindi, imaš promociju u Novi Sad, Beograd. Da, imam svugde promocije, radio sam čak i u Švajcarskoj, imao sam tu čast da mi naš klub Vukarađić u Auvilu organizuje promociju, tako da bilo mi je prelepo, platili smo put, smeštaj, kupio deo tiraža za novogodišnju lutriju. Tek sad shvatam značaj svega toga posle godinu dana, ili jako mi je drago kad shvatim da se moja knjiga nalazi pored recimo knjige Ive Andrića ili od nekog recimo Emila Zole ili stoji u biblioteci nekoj, ipak sam ja samo dečak sa sela, tako kažemo. Kaže mi, radiš okviru neke humanitarne akcije, ti priređuješ, imaš svoj književni klub, je li tako? Da, radimo sa djecom. Ej, Vesna, možeš skloniti to pa ćemo staviti ovako direktno. Dobro. Ne smeta to na drvetu? Pa ne smeta ništa. Književni klub, isto nedodirljiv, je li tako? Da, isto se zove, to je
simbolika je jasno, znači nastavio sam to ovaj, kako se zvala knjiga, tako i tako sam osnovno umjetničko društvo koje se bavi humanitarnim radom, nevladina organizacija. Da. Ja možda neko voli zapečenije, ja sam skinuo. Ima i zapečenih, nekoliko sam namjerno prevrnuo da bude zapečenije, a ovo što su ostala ona su ovaj... Ok, rovic. Vidiš ovo? Ne, to, ja volim rovicija. E, onda ok. A ova su za vas. Dobro, dobro. Vas prevrnuo. Rekao si, znači, dodirljiva. Znam da sam čitao na Facebooku, ti si mi rekao da, da pravite humanitarne akcije, pomažete deci. Da, to su deca iz Banje. Deca, ovaj, koja su u domu, imaju svoje vaspitače i imamo dobru saradnju sa njima. Baš sam zadovoljan, to su onako jedni ovaj, jedna divna, divna djeca koja samo žele malo nežnosti i pažnje. Tu smo ovaj, napravili nekih 3-4 akcije, išli smo u prirodu, kuvali gulaš, dovodio sam kod njih bajkere, drugare. Jednostavno lijepo druženje da oni vide, da osete, da, da ima još ljudi koji misle na njih. I htio bih da se zahvalim tim vaspitačima njihovim što sam uvijek izašao u susret. Iako znamo svi kakva je kriza u društvu, daju nam svoj kombi, dovezu djecu, odvezu vrate. Sad treba uskoro, imamo jedan turnir u fudbalu gdje će djeca iz doma učestvovati. Organizovali smo to i prošle godine, htjeli smo sad ovaj, u julu, međutim bile su velike vrućine i onda ne možemo, tako da smo ostavili to za avgust. Par lokalnih fudbalskih klubova se skupi, pioniri, napravimo ekipe, igra se sa djecom iz doma, mi ovaj, u saradnji sa lovcima skuvamo jedan gulaš i onda se posluže svi sokovi, tako hrana i to je jedno lijepo druženje za njih. To često radimo. Kad ti ovako pričaš, ljudi misle da je sve to što pričaš jednostavno, zato što ga tako predstavljaš. Ali konkretno samo juče kada smo bili, kada si nam predstavio svoje prijatelje, ja znam da je to prijateljstvo koje datira na osnovu uzajemnog povjerenja. No, i tako da sve to što ti kažeš deluje da je, ali nije, vjerovatno su to dani, mjeseci, godine rada, razmišljanja kako na koji način organizovati kao prvo klub, stvoriti prijatelje koji će tu dolaziti, onda praviti akcije, organizovati akcije, sve te komponente spojiti da to bude na pravom mjestu pravo određena stvar. Tako da i ovo između ostalog što smo mi danas ovdje kod tebe, tvoji gosti, i to je deo, 2-3 mjeseca smo se ti ja dogovarali kako ćemo, hoćemo. Nama je izašao susret i Ribolovačko carstvo, klub Ribolovačko carstvo, oni su sponzorisali eto da mi dođemo. Hvala njima, znači Ribolovačko carstvo i Šaran, udruženje sportskih ribolovaca Šaran, tako da su se oni, eto njima se još jednom zahvaljujem. Ali da nije bilo tebe, ne bi mogli da vidimo i da čujemo sve ovo. Sada ćemo jesti, nakon toga ćemo pogledati ono čime se ti, tvoje drugo zanimanje, ali velike ljubavi drvo. Da, drvo, prava drvo, tako. To je pre svega moj hobi. I ovo si ti uradio, da. Mislim, viš da krenemo sa tom pričom, evo i ovo je znači deo tvojih ruku, sam se vidim za ove grede, to je tvoje drvo, iz tvoje šume. Ne, nije iz moje šume, to je od jedne stare kuće koja je bila možda 100 godina stara i drugar je hteo da iseče u drva u građu. Ja sam ovaj, njemu rekao da to ne radi, da ću mu dati nešto drugo od građe što mu bude trebalo, da ostavi ovo meni, jer sam imao viziju neku. Zapravo moj čitav život se sastoji iz nekih slika ili vizija koje vidim. Imam jasnu sliku u glavi, onog šta želim i jednostavno ovaj, stremim ka tome. Ponekad mi je malo problem da našim majstorima, jer ne mogu sve sam da uradim, prenesem to što ja želim. Zato što oni kad majstor je navikao da to sve bude isečeno na ivicu, da bude rog, da bude venac, od čamovine, od jelovine, ja kad mu donesem ovo i kažem hoću od ovog to da se uradi, ovako, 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 onda ne mogu da im to sve ovaj, vjerodostojno prenesem. I onda tu malo dođe do ali ja tu uspjeli smo da nađemo neki zajednički jezik i bio sam tu ovaj, svo vrijeme, tako da grede sam postavljao sa drugarima i ovo, oni su momci daščali pošto imao drugih obaveza, još ostaje da se pokrije i sad ću polako da ukrašavam, ima tu još detalja kao što ide u tim etno selima, malo ću da šaram, da lakiram i tako. Pa da, ovo selo nema etno selo. Nema. Etno kuću, stvari. Ovo će biti kao etno kuću. Pa to će biti pre svega kao neko domaćinstvo gdje će ljudi, kažem ti, moći da dođu sa porodicom, da za male novce, relativno male, ovaj, odberu paradajz u bašti, vidjela se domaće sorte, ovo hoću da mi seckaš, ovaj luk, iznese se recimo ovaj lonac ili kotlić gulaša i jedeš koliko god možeš, znači nije uopšte, na kraju ide desert, sve domaća pita sa višnjama, sa jabukama i tako. Imamo planu da napravimo ovamo i brod, unutar kog će biti bazen. A da, to si rekao ovdje, već si stavio građu osnovu. Brod će biti od drveta, nekih 20 metara dužine, a u trupu broda će biti bazen. Što kažeš, Bogo? Živi bili pa vidjeli, držimo ti to u narednih 5 godina imamo planu sve, tako da jedno po jedno ono, tarašavam. Dobre, sad mi je prioritet kuća da to sredim baš onako da bude kako treba. Da krenu. Sve u nekom starom tom stilu, vidite, temelj.
od kamene, od zidano, sve stepenice isto. Da, izvaći ti se prinestom, jel da? 70 godina staro ove stepenice, tu vidiš, dan danas. I ovaj, kad sam počeo da radim kuću, pola mojih prijatelja kažu, pa što nisi polupao stepenice, be, dok ti ostanu te, znaš, napraviš neke nove četvrtaste, ne, neću. Što bih lupao nešto što vrijedi, a uštedeo sam, takve stepenice bi danas koštale sigurno 400-500 eura se urade. Znaš, tako da ono, jednostavno, bukvalno ni iz čega napravim nešto da valja. Zbog toga sam jako ponosan na sebe. Zato što bi neko u građu bacio i sekao na drva, a u stvari više sama tu lepotu. Znači, to ima neku svoju draž, to kad se izlakira. Jednostavno, sve je obrnuto, sve je krivo, a na kraju sve legne na svoje mjesto. A kao i ove klupe, ovo je stvarno pustio si maština volja. Ljudi su oduševljavi baš ovim klupama, nekako je to postalo tvoje obilježje od kada radimo. Sad ćemo vidjeti kako praviš i pravi sto. Da, hoćemo sad, doručkujemo. E, Milane, ti si sad upravo nam pokazao i išli smo da se vidi kako i na koji način, koliko ti treba vremena ti se da sklopiš sto, sto je predivan, radio si šare. Od kada se ti ovim baviš, da li to preneseno nešto od, što se kaže, s kolena na koleno, ili ti sam, evo, ovako u kreaciji, znači sečeš drvo, vidjet ćemo tamo, imaš i sušaru i sve, objasni nam, please. Please? Please. Wow. Pa ništa, kažem ti od... Dede sam nasledio to ka stolarskim poslovima i zidarskim, a i po prirodi kreativan sam jako. Jednostavno ispunjava me to da uzmeš balvan, izrežeš ga na neke delove i daš mu neki deo sebe. To je kreativnost, mada možda sam malo i onako, želim da se eksponiram na taj način, zato što to ostaje trajni za mene neki trag, ako me razumeš. Znači ja to poklonim prijateljima, i dolaze drugi ljudi i jednostavno neki način dive se tomu radu. A to mene ispunjava zato što bukvalno od ničega, od starih greda, od parčeta drveta, od nekoliko komada eksera napraviš nešto što ljude veseljava, ispunjava, što nas vraća u prirodu, ono izvorno, bez oštrih ivica, bez nekih estetskih detalja, ovih savremenih, da tako kažem. Znači to je neki etno stil otprilike, jednostavno, funkcionalno. Mnogo je lepo. Što ja sam čitao takav, jednostavno funkcionalno. Da, dobro, ajde. Ne, ove, koliko ti treba vremenski, sam si rekao, da ovako cepanice namestiš ovo?
pa dobro, cepanice treba više, znaš to dok ga sečem, pa osušim, treba mi mjesec dana, ali da sam sto napravim, da bude onako baš izlakirani sve dve klupe i sto pola dana mi prilike treba, onako sa uživanjem to radim, ovo je sad malo sve na brzinu, ima tu još nekih detalja, sto lepo očisti, još migla, i onda se samo prirodnom finajzom ili lakom začanci ili sandolinom bezbojnim, tako da se vide te šarice od drveta, tekstura. Nekad budem i kreativniji pa nacrtam i nešto drugo ili ako neki drugi prijatelj ima neki lokal, napišem ime lokala ili recimo kao ako su... Kao otvorite ili da. Da. Ili ako neko hoće pokloniti devojci ili devojka momku, onda napišem njihovo ime ili srce ili tako nešto nacrtam. To je sve priručni alat, ovo je neki način, na neki način malo i smiješno i čudno s čim ja radim. To je brusilica, znači ovo je brusilica za felika, na nju stavim disk za šlajfovanje. Znači to jednostavno radim iz srca, nema tu ništa profesionalizma, ne treba mi ni alat, neki pantograf ili nešto da pišem. Stare grede par eksera, jedna daska. I jedan Milan. Pa dobro, Milan ima više u srdi, mnogo ih ima. Kažete meni, kada bi ti htio ovim da se baviš sam izličite tim i da radiš po poručbeni, je to isplativo ili je to profitabilno? Pa pravo ti kažem, ne razmišljam taj način. To radim onako više što me ispunjava, radim to srcem, a ako se nekad ukaže neka prilika, naravno svi mi radimo zbog neke materijalne koristi. A ne mora egzistencija da se bez sad, na primjer, ne daj Bože, ali eto, ostaneš bez posla. Imaš svoj šum. Imaš šum koji ćemo mi vidjeti, jel da? Da, posljedno. A i sad, na primjer, hoćeš da zaradiš, da bi mogao porodicu, obezbediš egzistenciju, može? Uz dobar marketing i recimo sajmove nastup na tržištu, mislim da bi moglo. Samo u tom slučaju bi onda morala to dignem na još neki viši nivo, znači da to ima onu završnu notu, da bude onako baš. Jer ja većinom što poklanjam drugarima i to ne farbam im. Oni to posle sami, svako ima neku svoju želju, ja mu samo preporučim šta je dobro, a on sam uzme četku i neko od onih sredstava što smo rekli o farbe i to je to. Recepto smiruje ko mene štrikanje? Pa ne znam koliko tebe štrikanje smiruje. Pa uopšte me ne smiruje zašto ne znam štrikam. Ne šalim se, uopšte bilo koje vrste ručnog rada, jel ovo jeste tvoj manuelni rad? Da. Da, smiruje na neki način, pronalazim se u tome, to je, kažem ti, neka vrsta kreativnosti, kao i ovaj stub. Vidiš, ovdje sam ga presekao sa par starih crepljika, pa onda tamo ona greda, tako da sve što radim, ubacujem neki deo sebe i jednostavno inspiraciju nalazim u tome, u prirodi u stvari nalazim. Skupljam tako neka neobična oblike, vidjet ćeš sad u šumi šta sve odvajam, recimo drvo koje ima dole tri nogare koje će mi kasnije poslužiti za neki mali stočić, da, za nešto tako. I samo kad si mi pokazao ono nešto kao vrlo, totalno je nesimetrično, i ti si već u glavi stvorio sliku da će tu da napiše neko gledalo ili nešto, ne znam. Naravno, to može gledalo, može podmetač za neku, za činiju, za nešto tako, može piksa lepa da se napravi. To mi je u planu da svako parče, pačence drveta, pošto jako poštujem prirodu i drvo i treba dosta godina da se ono ponovo poraste kad ga osjećamo, znači bukvalno svako pačence ću da iskoristim, na tome radim, nastojim i to mi je uz ovu etnu kuću u budućnosti neki od ciljeva. Recimo da pravim male priveske, da će gost dobiti na poklon privezak, da tu bude uspomena i tako. Ljudi vole taj mali znak pažnje, to ne košta mnogo. Jednostavno volim, poštujem prirodu i trudim se da onoliko koliko uzmem od nje, vratim. Sve toliko i vratiš. Imam svoje zemlje, pošumili smo možda nekih 2 hektara, to je 4 jutra, malo manje 4 jutra. Imamo nešto šume od pre, tako da bagrem sam većinom pošumili, zato što on najpre poraste i jednostavno to je. A rekao si, i mašinerije, sve ono tamo što si pravio, tako? To si ti sam napravio i si onako uneo deo onoga šta bi te, video si u stvari šta bi ti mogao tu još da nadogradiš. Vidim da imaš i ovu sušaru, to si sam namestio, kazao si su bili stručnici da su ostali bez teksta kako i na koji način. U stvari ti želiš da to kad namestiš, da ga namestiš kako valja. Ne može da se stavi da bude drvo sirovo. Da, ne može, to što se iskrivi, isprska. Pa ne znaš kako ti stručnjaci zaista rade svoj posao i oni su me zvali iz raznih krajeva i ponude mi da mi urade sušaru za 10.000 evra, za 20, za 15, za 18. Ja se zahvalim na saradnji i kažem, kad bih imao taj novac ne bih ni pričao s vama, nego bih seo na avion i tišao na Havaje da se provodi. Znači bitno je napraviti od nečega što već imaš postojeće i nešto što možda služi svoje funkcije. Onda sam tamo napravio neko ložište veliko gde ložim svu tu otpad i gde ložim bale od soje. Gravine. Ona u sebi ima eteričnih ulja i jako, recimo, jedna bala mi traje 3-4 sata. Znači, 8-10 bala, 7 bala, zavisi od zime, trošim dnevno. I to ne sušim stalno, to sušim u jednu sušaru i
ko sam Milan nekoliko mjeseci imam za sebe kad mi dođe ta inspiracija. Jer ovo ti je kao pisanje poezije recimo. Kako si neraspoložen, ako si tužan, ako nisi u momentu, ne možeš da radiš. Jer svaki je drugačiji na neki svoj način. Ja da neseš tu papir i napišeš što bi bilo. I to sve. Svaki čas. A onda onako malo polud, onako kao iznerviraš se, onda uzmeš nože i čk, čk, i to radiš, jel? Pa to, da, to sam vidio kao dete. Svidao mi se, naučio sam i... Šta kažeš, možda baciš i griskalicu i... Pa bukvalno svaki predmet koji imao šticu mogu da zabodem. Mogu šalci jer mogu bilo šta. To je samo osjećaj u ruci i u mozgu jednostavno naći putanju pravu, koliko puta treba se okrenuti da do cilja i to je to. Pa sam da se vidimo. Ajde. A može, ali pre toga da popijem. Ali popijem pivo, daj, ko će popi pivo? Pa ja bi jedno ako može. Ajde, da se osjećaš lavovski. Ćemo da ga. Prebobo snimaš. E, čekaj, ovako, ti hoćeš da se malo sada jeli odmoriš nakon ovoga, pa ćeš da otvoriš pivo. A ja nisam pomalo otvarača, sedim ovdje, nema otvarača. Kako ćeš to ti da izvedeš, izvini, molim te. Pa izvešću to sa motornom testerom. Evo ga. Otvorit ćemo motornom testerom. Sve živo s tom motornom testerom, on otvori zrata. Pišem, otvaram pivo. Pa da, misliš, nema. Kao što da možem kaže, ja sam toliko sa živo sa njom, mogao bih neke manje operacije da vršim. Kaže, nemoj baš to, to je već. E, ću se pomerim, šta kažeš? Vaš kusur? Može. Može, važi, odo ja, pa ti sad vidi šta će ti nulavom. Milane, vidjeli smo to, a šta se sad ovdje nalazi? 70 kg. Se nalazi 3 tega od po 25 kg traktora. I ti ćeš da to dodigneš? Pokušat ću. Ajde vidim, 75, koliko imaš kilo? Pa ne znam, nisam skoro merio, možda jedno 100, 105 tako. Imaš 105 kilo? Pa da. Mnogo, jel? Pa boga mi je. Sad ćemo da te vidimo, Jarane. 75 kilo. Jednim prstom. Ladno. Jednim prstom? Da, jednim ne prstom. I ne bolite? Ne bolim. A ona klupa koliko ima kila? Pa ne znam, možda 20 kila. Ajde ćemo nju da dignem jednim prstom? Pa može. Ajde. Ajde vidimo. Pošto s obzirom da je ona nekako nezgrapna, treba... Čekaj, moram ja preći ovako, ili tako? Isto jednim prstom. S obzirom, čisto reda radi, samo da vidi da ja to ne mogu ni sa dve ruke, čini mi se. Jao, brate, mili! Jednim prstom, ne da ne bi mogla! Nekad kad sam zaista radio s testerom, kad sam ono baš bio u vrhunskoj fizičkoj i psihičkoj snazi, mogao sam na jednom prsta dignem motor od 7,5 kW ili od 100 do 120 kg. Na jednom prstu. Desnom prstu, znači srednjem prstu desne ruke. A to je sve genetika, deda mi je dizao mnogo na jednom prstu, isto malter, beton i ovaj testera motor. A ti ideš negdje na trenutne nešto? Ne idemo. Teretane i to, ništa, to sve ovo. Stajnjak, kamen, bacanje kamena s ramena i tako našao, kako je na selu. Šumaj, sir, kajmak, jaja. To je. Znači ti ovdje, ovo je u stvari sve ono što si rekao, to si ti namjestio i ovu je. Da, tu vidiš svaki komad drveta se odvaja bukvalno sve, će jednog dana poslužiti za nešto, svako parčence. Hoćemo da vidimo to što ti, to što mi je zanimljivo, ovo si namjestio, da evo ovo će biti jedan sto. Da, ovo će biti jedan mali stočić za kafu. Porodici mojih prijatelja, više ovako sad ćemo samo da namjestimo nogare, to će se išlajfovati, izlakirati. Enako baš je neobičan oblik, ima za svakog, znači jedna kafa šećer, druga kafa treća kafa, bukvalno svako ima svoj deo. Stolica. Ono se zove kafić kod trojke. Jeste. Kod trojke. I baš i kao trojka. Ili kafe bar trojka. Eto. Mada ovo možda posjeća na neko slovo, ali dobro. Posjeća na drugo, na uspjeh. To je vrlo uspješan sto. Sad onaj ko bude tu pio kafu, znači ako bude uspješan mora popije kafu sto. Da, i bitno je naći nekako simetriju u svemu tome. Recimo sad kad bi ovo bilo ove površine, a debljine 2 cm, to bi onda se iskrivilo i ne bi. Znači mora da bude barem 4-5 cm, da ima neku masivnost, stabilnost, da tako kažem. Sad ćemo da nađem dole nogarice i to će onda baš da bude onako taj neki stil. Ovo inače drvo janj, mazer ili čičkan ili jagnjeda, zavis kako je ko zove. Ovdje se mogu vidjeti šarice, kao kad mačka uđe u neku farbu i ovo ostanu mačje šapice. Veoma postavno drvo, zahvalno. I ovo je detalj.
da. Isto može da se iskoristi. Videli smo to negde da se i prodaje na nekim da, kao suveniri. Da. Ovde može recimo da se ošmigla, onda se to stavi kao podmetač za, za ovaj tigan, za nešto, za šerpicu, da se ne stavlja na, na sto direktno i tako. Kažem ti svako pačence, to sam ti pričao malo prije da ću opravim priveske, da ću opravim piksle recimo. Da, da. Čak sam se nosio idejom da iskopam od drveta, napunim suvim šljivama, stavim stretch foliju i stavim neko hrana. I kad pojedeš suve šljive, ostane ti posuda za, za grickalice, za nešto tako. Ili za muškarce recimo, pošto znamo da su muškarci u zadnjih 10-15 godina zbog stresa, zbog svega ugroženi što se tiče potencije, da stavim suve šljive, par lešnika i par orasa. Jezgra orasa. Stavim neko potencijal, to je sve prirodno, zdravo je, da ne bi pili Viagru, Cijal i sve ostalo. Pa da, može i med, da, ono jedno malo pakovanje meda i onda čuvajte se žene. Kao krene kod devojke, ha, yes. Ponese komplet i Bog da ga vidi. E, dakle, e, čekaj Milana, mi se sad nalazimo u tvojoj šumi, jel tako, i sad ćemo da, da prisustvujemo nečemu. A pre nego što to krenemo, ostali smo dužni, ovo, malo pre si digao 100 na jednim prstom i digao 75 kg, prstom rekao si nikako to da ne pokušavaju kod kuće kogod da se toga lati. Da, zato što to može da izazove katastrofalne povrede, da polomi falangu ili da pukne tetiva ili tako nešto što posle... I da imaš rešu falinku. Da, da, naravno. To je jednostavno stvar teških fizičkih posla kojima sam se bavio godinama i malo genetika. Tako da ja to radim s lakoćom, ali neko ne bih volio da probao. Pošto su moji neki drugari probali teretani, pa su onda ovaj, malo nagrabu usili. Pa su te psovali, verovatno. To je to. Sad ćemo Milane da sečemo, jel? Šta ćemo sad da, malo ćemo sad samo ovaj čisto, ono da nećemo ceo dan. Da, jel da? Vremeni, mesto. I će nas odrediti tamani da iznesemo i da potovarimo, jel da? Ja, smo da nismo džabe došli, znaš. Ja, točno, pa normalno. Kako nas bake zauvar je. Ja, dobro, zauvar je, za poneti, jel? Da. E, sad ćemo da sečemo. Zaštitni od sunca. Milane, sad smo videli kako si isikao to deblo na 3-4 dela, a ja sam čula, to jesi ti videla, ti znaš da pišeš. Znači nešto da nam napišeš? Da pišeš tvojom hemijskom olovkom koja se zove motorna sestera od 114, nemam pojma čega, ali to je to. Ne, to je 114 decibela buka koja proizvodi. Možeš to, to bukom, je... da, nam, da nam tom bukom napišeš nešto na ovoj buki? Pa bukom ne mogu, ali lance i mačem mogu da pokušam. Možeš. Hoćeš neki stih, neku pesmu ili... Ja bih htela da napišeš Kalin čorbu. Mm? Wow. Samo to? Da. Pa ti si skromna. Jesam. Dođu mi tako drugari, kaže, možeš nešto mi napiši? On kaže, pa napiši mi neki lep stih za devojku. Kažem, traći je malo veće plače papira, odnosno malo veće deblo. Nećeš moći da ga odneseš kod devojke. Da, onako nosi pod mišku kao. O, Bože. Možeš, nije problem. Sad ćemo da pišemo. Ajde, probamo. Ajde, ćemo da pišemo. This ain't no awkward dream. This is the road. This is the road. This is the road to hell.
Nadam se da ste uživali ovu emisiju koju smo predstavili čoveka Milana Pantića, koji je toliko čudan da ja mislim da bi ja trebalo ovdje ostane bar dva meseca da bi mogla da ga predstavim kroz sve one njegove ideje koje on ovako koji iz rukava prosipa. Milane, hvala ti puno. Hvala vama što ste bili moji gosti, što ste me ovako raspoložili ovih dana, došli da jednostavno započnemo to sve o čemu ja maštam i planiram. Ja se nadam da će to te biti ostvareno. Ovdje mi je jedan uvo štrči, ispaću da sam klempala. Poštovani gledalci, odavde ćemo da sjajmo. Čekaj. Šu, dobro je, Bobo. Dragi moje. Eto, toliko od nas, odavde, iz Lozničkog kraja, iz predivnih šuma, prenosimo vam deo pozitivne energije u kojoj ste, nadam se, uživali bar približno isto koliko smo Boba, Milan i ja. Hvala i do nekog novog gledanja. Prijatno. Girl.